I kako Isus na to odgovara? Opak, zao i preljubnički naraštaj. Gde je bitno da volimo bližnje kao same sebe. Kuju plan da vas ubiju. I vi se sa tom svešću budite. Da se vratimo na početak priče. Ako je čovjek zavisnik od droge, kocke, alkohola ili pornografije, suština je da kada nečemu kažemo ne, nečemu drugom treba da kažemo da. Da radimo zgibove, na primjer. Ćao svima! Pre nego što krenem na temu koja je u naslovu, treba bih reći par činjenica u vezi duhovnih stvari. A to je, reč evanđelje potiče od grčke reči evangelion, koja znači radosna vest. Interesantno je da mi danas imamo samo jedno evanđelje, dok većina misli da imamo 4. U stvari, mi imamo Hristovo evanđelje, koje je opisao Marko, Luka, Jovan i Matej. Tako da kada otvorimo Novi Zavet, mi imamo evanđelje po Marku, Luki ili Mateju i tako dalje. No, druga reč koju bih hteo da se pozabavim pre nego što se bacimo na tekst, na temu, je reč farisej, pošto ćemo se često susretati sa njima. Farisej su bili jedna grupa religijska ili stranka koja je nastala u 2. veku pre nove ere. Oni su bili poznati po tome da su jako dobro poznavali Stari Zavet, Toru, proroke i razne spise te koje sad imamo u Starom Zavetu. I bili su jako dobri u učenju njih, pomno su ih učili, podučavali su narod i bili su smatrani za vrlo inteligentnim ljudima toga vremena. No, zašto ovo govorim? Iako su oni danas na neki način pandam našim sveštenicima, propovednicima i tako dalje, Isus je protiv njih uvek imao velike zamerke, su bili licemerni i nisu iskreno obavljali svoju službu. Motivi su im bili loši. I oni njih umeju da zove okrečeni grobovi, s polja uredni, čisti, a iznutra prazni. Tako da, to je bio samo uvod, a sad ćemo se bacimo na 3 vrlo neobične priče koje su usko povezane sa vaskrsenjem, a na prvi pogled se ne čini tako. Evanđelje po Mateju 12. glava, 38. stih. Jednom započeše s njime razgovor neki pismoznanci fariseji. Učitelju, hteli bismo tebe videti znak. A on im odgovori, naraštaj opak i preljubnički traži znak, ali mu se znak neće dati osim znaka proroka Jone. Zaista, kao što je Jona bio u utrobi kitovoj 3 dana i 3 noći, tako će i sin čoveči biti u srcu zemlje 3 dana i 3 noći. Ninivljani će ustati na sudu zajedno s svojim naraštajem i osuditi ga, jer se oni na propoved Joninu obratiše. A evo, ovde je neko veći od Jona. Kraljica Juga će ustati na sudu zajedno s svojim naraštajem i osuditi ga, jer je s krajeva zemlje došla čuti mudrost Solomonovu, a ovde je neko veći od Solomona. A kad nečisti duh izađe iz čoveka, luta bezvodnim vodama, tražeći spokaja, ali ne nalazi. I došavši nađe praznu pometanu i uređenu. Tada ode i uzme sa sobom 7 drugih duhova gorih od sebe, te uđu i nastane se onda. Na kraju bude s onim čovekom gore nego na početku. Tako će biti i sa ovim opakim naraštajem. Dok on još govoraše mnoštvu, eto majke i braće njegove. Stajahu vani tražeći da s njime govore. Reče mu neko, evo majke tvoje i braće tvoje, stoje i tražete da s tobom govore. Tomu koji mu to javi, on odgovori, ko je moja majka, ko su moja braća? I pruži ruku prema učenicima, evo, reče, majke moje i braće moje. Zaista, kogod vrši volju oca mojega, koji na nebesima, taj mi je brat i majka i sestra. O čemu se ovde radi? Vrlo neobične 3 priče. Ovako na prvi pogled spominje se neki znak Jonin, a onda neka ukleta kuća i na kraju Isus gde je malo neprikladan sa svojim porodicom. Oni traže njega da izađe napolje, a on kaže ovo je moja porodica, njih kao da je zaboravio. No, postoji ideja. Sve priče kojima se bavimo u evanđeljima
nisu slučajno napisane i ne čitamo ih tek tako. Ima ideja da kada nešto otkrijemo o Isusu iz ovih priča, ili o farizima, ili o učenicima, mi nešto novo otkrijemo o sebi samima. Da se vratimo na početak priče. Imamo jednu grupu ljudi koja traži neki znak. Ali kakav je to znak? O čemu se tu radi? To je grupa ljudi koja traži dokaz. Dokaz da je Isus sve ono što je tvrdio da jeste. Da je Mesija, da je pomazanik, da je Sin Božji. I zašto oni traže uopšte znak? To je pitanje. Pa, ljudi mogu da traže znak iz raznih razloga. Jevreji su dugo očekivali Mesiju. Vekovima. Proroci su njima prorokovali takođe vekovima. I sad kad se pojavio, nekako, da li je to on? Logično je da se javi neka sumnja i da ljudi pokušaju to da ispitaju. No, takođe mogu biti neki drugi razlozi. Možda te vođe koje su postavili pitanje, možda su očekivali da će Bog izgledati malo drugačije, da će doći sa drugačijim ciljevima, sa drugačijem izdanju i stilu, i onda se nije poklopilo u njihovu sliku, oni su to odbacili, im je nekako neobično. Ili mi danas, kad tražimo neki znak od Boga, možemo da tražimo na razne načine. Možemo da tražimo zato što možda se pitamo čemu tolika patnja u svetu, zašto se ja mučim sa ovim i ovim stvarima. Valjda ako ima Bog, ako mu se molim za neke ljude da ih isleči, zašto se ne pojavljuje? I onda mi pokušavamo s našim umovima da Boga stavimo u našu kutiju, želeći da se on ponaša onako kako mi želimo. I sada, Isus smatra da je to jedno jako opasno mesto. Zašto? To ćemo se pozabaviti u ostatku teme. Ali, pre nego što krenemo dalje, kada čujemo pitanje učitelju, pokaži nam znak, da li se to čini kao okej pitanje? Pa čini se kao okej pitanje, jednostavno ljudi traže znak. Ali mi često puta možemo pasti u zamku da izađemo van konteksta iz teksta i da pokušamo da ga tumačimo samog za sebe. Ali vidite o čemu se ovde radi. U prethodnim stihovima koje smo pročitali, ova grupa ljudi, fariseji, su skovali plan da ubiju Isusa. I sada, da bi rekao koja je njihova snaga i uticaj bio tada, da poredim sa današnjim vremenom, to je kao da se vi danas budite i da, na primer, grupaci ljudi, na primer, SNS, koji su jako moćni i uticajni, kuju plan da vas ubiju. I vi se sa tom svešću budite i treba da idete u crkvu, susrećete se sa tim ljudima i oni su u fazonu: ćao, šta ima, kako si? Onako, vrlo neobično. Ili vam još kažu: pa znate, vi gospodine Aleksandre, mi razmišljamo o tom vašem novom projektu, planu, želi bi da vam se priključimo, ali nam treba još neki znak. Da li sad to se čini kao jedno okej pitanje? Ne, to je podmuklo pitanje. Oni su namerili da ga ubiju i sad žele da ga pitaju: pa mi bismo da ti se možda priključimo. I kako Isus na to odgovara? Opak, zao i preljubnički naraštaj. Zašto je opak i zao? Pa žele da ubiju nevinog čoveka i to je sasvim normalno. Ali sad zamislite, neko želi vas da ubije i vi mu kažete: ti preljubniče jedan. Mislim da biste ga jako zbunili. Ali o čemu se radi? Zašto Isus rekao da su oni preljubnici? Znate, u Starom zavetu Jevreji su sklopili zavet sa Bogom na gori Sinaj preko Mojsija. I oni su se zavetovali da će mu biti verni do kraja veka, dokle god je živ njihov rod. I sad taj isti Bog dolazi i nudi im zavet, a oni govore: on je ispunjen đavolom i mi želimo njega da ubijemo. Oni su pogazili taj zavet i oni su na neki način odbacili svog Boga. Oni su učinili duhovnu, religijsku preljubu. Kada farizeji predstavimo na ovaj način, vidimo da su stvarno loši ljudi. I na neki način jako lako da kažemo: hvala ti Bože što nisam kao oni. Da li mi zaista nismo kao oni? Hajmo da uđemo malo dublje. O čemu se ovde radi? Fariseji su očekivali da će Isus biti Mesija koji će doći s mačem u ruci, koji će osloboditi Izrael od pagana, koji će biti jak, koji će oterati sve Rimljane i uspostaviti jedno jako carstvo. Ali Isus je došao gdje je uspostavljeno novo nebesko carstvo, gdje je sistem vrednosti jako izokrenut,
gde je bitno da volimo bližnje kao same sebe. Da volimo sebe pre toga, naravno. Da volimo Boga. I on se nije uklopio u njihovu priču. I u čemu se radi? Koja je ovdje ideja? Vidite, Bog koji je nama neshvatljiv. Mi ga samo razumemo kroz ideje. Koji je van svih dimenzija, vremena, prostora i materije. Gde mi, kao vrlo subjektivna i uska bića, pokušavamo da njega takvog razumemo, da ga stavimo u našu kocku i da se ponaša kako mi naređujemo. To je ono što su Farizeji hteli. Ali, zar nije to nekad nešto što i mi želimo? Zar ne želimo mi hrišćanstvo gde će Bog rešiti sve naše probleme i dati nam lak i ugodan život? Šta je ovdje opasno? Opasno je što mi Boga stavimo u tu kutiju i na kraju vidimo da se on ne ponaša kako mi očekujemo, onda se naljutimo kao Farizeji, napravimo distancu od njega. A u toj distanci gubimo prednost da upoznamo njega zaista kakav jeste, da se susretnemo sa njegovom veličinom moći koja nas menja i čini da zaista napredujemo kao biće i da iskoristimo naš potencijal do maksimuma. Vidjeli smo kakvi su Fariseji. Vidjeli smo da možemo biti slični sa njima. Kako Isus odgovara na ovo ponašanje, možemo pronaći u 3 naredne priče koje smo bili pročitali prethodnih trenutaka. Sve u svemu, Isus spominje nekog proroka Jonu. Ko je prorok Jona pre svega? Prorok Jona je jedan vrlo neobičan prorok koji je, ako treba se porediti sa nekom osobom, on je posljednja osoba s kojom želite da se poredite. To je prorok koji je neposlušan. Boga šalje u Nineviju, a on beži u Tars. Beži skroz na zapad. Neposlušan je, ne želi da objavi vest spasenja jednom narodu koji su pagani i odbije da bude poslušan Bogu. Ima jedan interesantan događaj da je on bio progutan od strane ribe i da je bio 3 dana i 3 noći u toj ribi i da je na jedan čudesan način bio vraćen u život. Sve u svemu, ljud Tito je otišao i propovedao tom narodu, propovedao od svega 5 reči. I taj narod je prihvatio pokajanje. Posle toga, umjesto da se raduje, on je otišao na jednu goru i želeo da ga Bog skloni, da mu uzme život. I na kraju je onda ipak počeo da slavi Boga. Jako nekako zvuči kao nestabilan lik. Sada, zašto bi se Isus s njime poredio? Ne poredi se s njime. On se poredi samo sa onim delom gdje on bio u utrobi morske nemani i izašao, vratio se u život na jedan čudesan način. Isus kaže, Fariseji, nema vama znak. Vama neće biti nikakav dat znak. No, ipak, evo vam jedan znak. Nije pravi znak, ali je referenca. Isus je rekao, ja ne mogu ništa biti drugačiji od proroka Jone u tom smislu. Da je bio u srcu zemlje, da se vratio. Jedini znak koji će vam biti dat je da ćete me ubiti i da ću vam ja dozvoliti da me ubijete. Zašto? Zato što vas volim. Isusovo i drugo ime je Emanuel, koje znači Bog s nama. I on je došao da živi za nas, da umre za nas, da nam ponudi spasenje. Farizeji taj znak nisu primetili i on na to odgovara vrlo neobično. On kaže, neću ja da vas osudim. Vaša sama dela će vas osuditi. Ali ko će vas još osuditi? Osudit će vas onaj narod koji je čuo propoved proroka Jone. On je čuo samo propoved od 5 reči i taj narod se pokajao i obratio Bogu. Kaže, a ovdje neko veći od proroka Jone. Kaže, kraljica sa juga, kraljica drevne Etiopije, je čula da postoji jedan mudar Solomon koji priča i propoveda u Izraelu i ona je došla sa juga da čuje tu njegovu mudrost. Kaže, a ovdje je neko veći od Solomona. Kaže, vama će oni suditi, pagani. Idemo na sljedeću priču. Sljedeća priča o čemu se radi. Imamo jedan duh koji napušta kuću, koji luta bezvodnim vodama, vidi da nema nigde počinka, vraća se u prvobitnu kuću, vidi da je ona sređena i uredna i kaže, taj dovešću još novih 7 duhova i nastanit ćemo se u tu kuću. Čemu se ovdje radi? Ne radi se ovdje baš o nekoj ukletoj kući ili isterivanju demona. Jednostavno, Isus kad komunicira, on pokušava da iskomunicira idejama koje su poznate njegovoj publici, da bi ga oni mogli razumeti. Isus hoće da kaže, kada doživimo neko duhovno oslobođenje,
kada se nečega lošeg oslobodimo, nekih zlih sila ili neke loše navike, to je dobro. Ali ako se ne ispunimo nečim novim stvarima, novim navikama, novom okolinom, velika opasnost da se vratimo na ono probitno stanje, da nam bude još gore nego ranije. Ako bi danas on pričao tu priču, sigurno bi iskomunicirao na jedan drugačiji način, gde bi, na primjer, rekao, ako je čovjek zavisnik od droge, kocke, alkohola ili pornografije ili lenjosti, jednostavno, ako on samo kaže ne tim stvarima, a ne nađe nove stvari, da kaže da napravi zamenu, on će se vratiti posle jednog momenta na tu staru zavist i bit će mu gore nego ranije. To je slična priča kao da vam kaže nemojte da mislite o krem bananici u crvenom pakovanju. Sad zamislite da cijel dan govorite neću da mislim o krem bananici u crvenom pakovanju. Na kraju ću ja razmisliti o tome. Suština je da kada nečemu kažemo ne, nečemu drugom treba da kažemo da. Kao na primjer vežbanju, menjanju navika, gde umjesto kada prekinemo sa nekom zavišću i prekinemo sa lenjošću, krenemo da vežbamo. Da radimo zgibove, na primjer. Šta je ovdje Isus hteo da iskomunicira? Plitko i površno praćenje njega prouzrokuje da pokušavamo Boga da stavimo u našu kocku, u naš obim shvatanja. I koja je tu opasnost? Vraćamo se na prvu priču o Joninom znaku, gde su farizeji hteli da Isuse stave u njihov okvir, da imaju svoje očekivanje od njega. Na kraju opet bude ta greška da vidimo da se Bog ne ponaša kako mi želimo i tu opet kreće ona stara priča da se distanciramo od njega i da ne možemo da doživimo njega u punoj moći i punini. Evo smo i do posljednje treće priče. Ovo je priča gde naime možemo osjetiti da postoji jedan mali tračak nade. O čemu se radi? Imamo jednu situaciju gde se Isus nalazi u kući sa učenicima, gde im propovede, da ih podučava, a napolju mu je porodica njegova. I oni traže da on izađe, ali on tu odgovara, nema ja šta da tražim napolju. Moja porodica je ovdje unutra. Svi koji slušaju i izvršavaju volju oca mojega, oni su moja braća i sestre. Zašto nije nekako izašao napolju, popričao sa svojom porodicom? Možemo pretpostaviti sada, ali znamo da njegova porodica nigdje se ne piše da su oni njega pratili, podržavali dok je on imao svoju misiju do njegovog vaskrsenja. Čak u Markovom evanđelju u 3. glavi 21. stihu stoji da su njegovi rođaci mislili da on skrenuo s uma. Njegova braća, polubraća su bila u nekom razmišljanju, čekaj Isuse, pa ti s nama sklapaš stolove i stolice ceo život. Sad misliš da si Mesija, da ćeš izbaviti narod. O čemu se radi? Naime, šta se ovdje radi? Jednostavno imamo ljude, prvu grupu ljudi, različito od svih ovih, koja sedi i pomno sluša sve što Isus ima da im kaže. Oni ćute i upijaju. Sad kad vidimo ovako, sa kojim vrstama ljudi smo se mi ovdje sreli do sada? Imamo fariseje, koji su zli i podli i koji su odbacili znak. Čak nisu ni hteli da ga primi, iako su se pitali za njega. Imamo Isusovu rodbinu koja želi da Isus izađe i bude sa njima, da se uklopi sa njihovim zahtevima. I također imamo treću grupu koja ćuti i sluša. Sedi kod Isusovih nogu i upija sve što on ima da kaže. Ko je ovdje razumeo Božji znak? I šta je ovdje Božji znak? Ovdje je Božji znak Isusov život, rođenje, smrt i vaskrsenje. A ljudi koji su sedeli u kući i slušali i posmatrali Isusa, sigurno su se mislili, jel te farise, jel ste glupavi, pa gledajte koliki znak ispred vas i ne razumete ga. Hajde da sumiramo sve do sada što smo rekli. Isus je Božji znak. Bog zna da mi živimo u kulturi smrti. Zna da ćemo se svi mi sigurno i neminovno suočiti na razne načine sa njom. I on zna koji su naše najdublje potrebe. On je stoga došao na zemlju, živeo kao mi, umro je kao mi, ali je pobedio smrt i vaskrsao. I nama nudi to isto, da vaskrsnemo s njime i živimo večno. I sad mi kada kažemo, ja Bože,
treba mi još koji znak. I faktički govorimo, a nama nije to dovoljno sve što si učinio. Ili kada kažemo, nekako meni je teško u životu, ne uklapa mi se sve kako ja vidim, imam pitanja, sumnje, nedoumice, kao da Bogu nije stalo do mene. Isus kaže, pa zar mi nije stalo kad sam umro za tebe, kad sam stradao za tebe, kad sam živeo za tebe? Kakav naš odgovor može biti na sve ovo? Pa možemo da odgovorimo kao fariseji, da jednostavno sve to odbacimo i da nas uopšte ne zanima. Da samo budemo licemeri, da kao nas zanima, u stvari da smo već odlučili da ga se otarasimo. Možemo biti kao Isusova porodica koja traži, dođi ti Bože, prati mene, dođi ti, radi kako ti ja kažem, budi sa mnom, ne ja s tobom. A možemo i biti ona grupa ljudi koja sedi kod njegovih nogu, ćuti i pomno sluša i upija, koja zaista vidi kakav je Božji znak. Još jedna stvar je da kad mi idemo na pričest, pošto je sad ovih dana Vaskrs, kada uzimamo svetu večeru, mi jedemo znak Božji. Mi pijemo Božji znak. I nije loše da se molimo pre nego što uzmemo taj znak, da nam Bog otkrije u kojoj se mi priči pronalazimo, sa kojim ljudima smo najsličniji. Bog nas voli, Bog je živio za nas, Bog je umro i vaskrso za nas. Imamo to na umu kada uzimamo svetu večeru. Društvo, nadam se da ste uživali u mom izlaganju. Budite slobodni da ako me sretnete na ulici, čujete sa mnom da prokomentarišete, iznesete neka svoje viđenja, volio bih da čujem kako šta vi mislite, kako vi vidite ovu temu. Ja nisam teolog i vrlo moguće da sam negde u svom govoru pogrešio, jer je zapisano da čovjek koji govori bez mane je savršen čovjek. Takođe, ako sam negde zazvučao kao strog ili nešto slično, to mi nije bilo ni na kraj pameti. Čujemo se, vidimo se, pozdrav. Oba. Sad krećete priča. Sad. Oba. Helikopter. Ovo se baš jako. Prije nego što krenemo dalje, zabušimo.